Po ocenama mnogobrojnih posetioca, najlepša plaža na zapadnoj obali Kasandre je gradska plaža u Siviriju. Plaža je dugačka nešto više od 1 kilometra. Najšira je u krajnje desnom delu, gde širina ide i do 30 metara, a kako idemo u levo, polako se sužava da bi u krajnjem levom delu praktično bila neupotrebljiva. Sitan beli pesak, kako na plaži, tako i na morskom dnu, u kombinaciji sa mirnim i sunčanim danom, daje izuzetno lepu boju vode. Retki su delovi sa nešto lošijim ulaskom u vodu, pa obratite pažnju da ih preskočite kada birate svoje idealno mesto za kupanje. Morska trava nije tako česta na ovoj plaži i bude je u manjim količinama ili je skoncentrisana samo na određene delove, pa ako vam smeta, izbegavajte je. Duž cele plaže postoji šetalište koje će vam olakšati izbor vašeg idealnog dela za kupanje. Ulazak u vodu je svuda postepen i plićak dugo traje, a po mom ukusu je najlepši deo plaže levo od doka. S obzirom da je Siviri zaklonjen sa obe strane brdima i da se plaža praktično nalazi u manjem zalivu, voda je ovde uglavnom uvek ovako mirna. U sezoni postoji mogućnost iznajmljivanja rekvizita za sportove na vodi. Ljubitelji ronjenja mogu uživati u krajnje levom delu, nakon završetka asfaltnog puta. Kako ovde nikada nema gužve, ovo može biti i prilika da se osamite. Gradska plaža u Siviriju ima tuševe na više pozicija. Takođe ima i spasioca,
Toaleti su u okviru kafića, a za vreme naše posete nije bilo posebnog ulaza za osobe sa invaliditetom. Takođe nismo pronašli ni kabine za preslačenje. Atrakcija za najmlađe su kornjače i patke u pozadini plaže koje plivaju u jezercetu formiranom iz ovog kanala koji seče Siviri na pola, a koji skuplja kišnicu. Za vreme ove naše posete nije bilo ni kornjača ni patki, ali su inače stalni gosti ovog kanala. Na plaži postoje slobodna mesta, ali i beach barovi gde uz naručeno piće dobijate ležaljku i suncodan. Kako magistrala prolazi daleko od plaže, ovde ćete uživati u izuzetno mirnoj atmosferi, a mnogima je Siviri i prva asocijacija na izuzetno lepe zalaske sunca. Još jedan biser Halkidikija i čista desetka za gradsku plažu u Siviriju. Ovo je plaža koju bih pre svega preporučio porodicama sa najmlađim kupačima.